Hoćeš, dođi da je pustimo. Dođi, otvori je tamo kavize, snimit ćemo kako izlazi. A što je pusta cena? Zato što su raščene kamarice, koji će tu ruči se raditi. Ima trenku, a gde su? Sve da prisao. Da ju je. Trenku mi je pa. Znači, ne sad da ju je. Neću. Gde su ona vrata? Čekaj. Snimit ćemo ovo. Evo je. Sad će ti izići. Jel držiš? Da držim. Evo je. Ćao, ptiček. Ja sretan. Da ga vidim, gde je? Tamo, na onom levom drvu. Sretan je. Dolazit će on. Dođi kad god hoćeš. Ne mogu da budete.